Na iminentnom skupu onkologa učestvuje 250 stručnjaka iz ove oblasti. Programom je predviđeno 6 sesija na kojima će govoriti 25 predavača. Istovremeno ovim skupom je obeležen i jubilej 15 godina rada dnevne bolnice za hemioterapiju Zdravstvenog centra Vranje. Učesnike skupa je na otvaranju pozdravio državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, profesor dr. Ferenc Vicko. Izuzetna mi je čast i drago mi je da mogu ponovo da vas pozdravim ovde u Vranju u ovakvom broju i ovakvom sastavu. Zaista ni veliki centri se nekad ne mogu pohvaliti sa sastavom predavača i sa ljudima koji se pojave u Vranju i na tome svakako čestitam i naravno čestitam na ovom jubileju. Bilo bi lepo da i onaj sa nulom kad bude da opet proslavimo zajedno ovde u Vranju. Prisutnima se obratio i profesor dr. Milan Nedeljković, predsednik Srpskog lekarskog društva, čija vranjska podružnica organizuje ovaj eminentni skup. Kod malignih obolenja koje je jako zastupljeno, pogotovo ovde i u Srbiji i ovaj deo Srbije, imamo jednu dnevnu bolnicu, veoma aktivnu, sa 7 kreveta, gde nekad i više od 80 terapija dnevno daje, što predstavlja jedan veliki iskorak uopšte ne samo u dijagnostici, nego i u brzom lečenju takvih pacijenata na licu, što kaže, mesta u gradu u kome pacijenti živi. U ime domaćina uspeh u radu i dobar provod u gradu, učesnicima simpozijuma su poželjeli direktor Zdravstvenog centra Vranje, dr. Saša Đorđević, i načelnik dnevne onkološke bolnice, dr. Kosta Zdravković. Svaka edukacija, svaki simpozijum, svaka neka nova bitnost u medicinskoj struci je veoma značajna. Ja mogu da pohvalim dnevnu bolnicu za hemoterapiju, da traju, da su jaki, da su značajni u Zdravstvenom centru Vranje, da prate nove trendove u terapijskom lečenju naših pacijenata, tako da se nadam da će i u nekom narednom periodu sve to biti na nekom višem nivou. Pre svega ovo je, da kažem, kruna do sadašnjeg rada, jer 15 godina bilo šta da se radi nije malo. Samo ovaj kongres, naš nacionalni simpozijum, zahteva 365 dana organizacije, 250 učesnika, 25 profesora eminentnih predavača, 6 sesija, 3 dana i jedno lepo druženje uz edukaciju. Skup je zvanično proglasio otvorenim gradski većnik za zdravstvo dr. Nikola Popović. Svesni smo koliki je značaj dnevne onkološke bolnice i upravo iz tog razloga činimo sve da pomognemo i zaposlenima i pacijentima koji se ovde leče. Nastojimo da budemo pravi partneri, jer samo s jedan takav pristup možemo pomoći najteže obolelim pacijentima. Treći nacionalni simpozijum dnevne bolnice za hemioterapiju Vranje trajaće 3 dana, imaće 6 sesija sa aktuelnim temama iz oblasti onkologije.